こうやつをおうで。わーお、タタ、おお、ты знаш ову птицу? Знаме, она је моја мама. О! Страва! Морамо да се селимо пре зиме. Једва чекам. Идемо у Африку. Чекајте, заборавили сте ме! Vrabac hoće da preleti more do Afrike! Do Afrike? Oh. Ali to je ludački opasno. Ja sam Olga, a ovo je moj najbolji drugar Oleg. Šta je bilo? Plašim se visine! Richard Roda. Like! Uskoro!